Pozdrav ljudi, dobrodošli u moju prvu epizodu Minecraft preživljavanja. S vama je Mrden Buk. Napravit ćemo novi svet. YouTube. Evo ga, YouTube. Dobro, idemo ovako. Mrzim kad ovako čeka. Opa. Okej. Ajde sada da nasečemo malo drveća. Ala laga. Prestani lagovati. Seci drva, tralala. Kako nisam pokupio jedno drvo, tu je palo. Okej. Tako. Evo ga. Ne znam koliko drveta da uzmem, ajde još ovo drvo ću da posjećam. Zabole ruka do ovog sečenja drveća. Tako. Dobro, da napravimo malo taške. Krava. Tamo će da mi bude kuća. Gde su krave? Tu su i ovce. Barem tako mislim. Eto. Hoka! Ili pevač, šta je? Dobro, napravit ćemo štapiće. Da nam prvo treba hrana. Da vidimo, aha, evo ga. Kokoda. Mu. Hrana. To što na konjem. Koža. Mi treba zanmarba i dobro, da. Ulazi bilo, što si pošla kravo. Gospodja krava. What the fuck? Šta je ovo, slepi miš? Sred bela dana. Trest. Vampiru. Već krvopio jedna. Već, da ćeš ti, gospodja krava, Betty. Opa, tu je kamer. Ovo je verzija 1.7.2. Primetili ste po cveću i velikoj travi. Ok, napravit ćemo jedan, nije bre jedan, nego malo više ovih pickaxe jedan da napravimo. Tako. Nadam se da je ovo dovoljno kamena za sada. Sve ćemo da napravimo. Tako. Šta mi još sve treba? Jedna sekira. Mač. Pickaxe.
mračno, previše mračno. Opa, ugalj. Baš mi to treba. Treba da ovo nešto dopadne. Tako, iskupali smo sam ugalj. Samo 4 uglja, pa ne se. To je dovoljno. Opa, nisam vidio da ovdje još. Ako vam se sviđa, lajkujte, ako vam se ne sviđa, ne mora ni da vam se svidi, baš mi briga. Nema veze. Da napravimo ovo, ne znam ja bre, kako zove bre. Chest. What the fuck? Česta. Treba da za onaj dupli. Double chest. Ona slaba. Joj, što me nervira ovako kad lupam glavu. Pola mi glavu jebem. Moja glavu. Oh fuck. To neko da mi uđe sada. Neću to tako dozvoliti. Tad se staviš tu. I tu. I tu. A da bre ispečem ovu hranu. Uvela je ukusni meso. Što mi nije potrebno? A kapica. Šta će mi kapa bre kad sam i ovako jak? Da posjetite Motiku Craft. Link će, ovaj link, IP će da bude u deskripciji. Dobro. Dobro, server, mislim najbolji od svih. Mislim da mi je najbolji, ne znam za drugi. Opa, meso. Idem ja da kopam. Opa. Sada opet uzatvorim. Op. Idemo sada dole. Subscribeujte, lajkujte i tako. Ovako neće baš kratko da mi traju epizode. Ne znam ja koliko će minuta da traju. Pišite ako vam se sviđa u komentara, ako želite neku drugu teksturu da uzmem. Da, i bit će link u deskripciji. Ime u stvari teksture. Fateful 32x32. Fuck. Nema pomoći. Pa ovo gorno. Ovo je onako malo. Snimat ću ja i dužih epizoda, ali ovo je za... to je to za sad. Dobro, ako vam se sviđa, lajkujte, subscribeujte, šerujte i do sljedeće epizode se vidimo. Bye bye!